Dobrodošli u naš skromni dom u Pilotovićima. Izvolite da pogleda. Trenutno nam je kuća u malom neredu, ali nemojte da zamerite. Zato što ja iskreno nemam vremena u zadnje vreme da sređujem. Ovo je naše predsoblje, to je prvo što vas dočeka kada uđete u naš skromni, tek renovirani dom. Ovde su moje štikle, kuća. Imam veliko vrlo koje inače obožavam. Čeo smo kuću sada renovirali. Šta ja znam, mi smo planirali svadbu, da smo rešili isto kuću da doradimo, pošto je bila kuća, što se kaže, u haosu normalno, znači to smo sve izbacili, iskopali dole, znači ukopali 20 cm, sve to ponovo, znači rađeno, izolovano, znači zidovi smo bijeni, vrata, prozor izbijeni, sve to znači, na kraju posle to, tako da smo sve žurili radi svadbe da uradimo, i znači to smo uradili, sad imamo hvala par stvari da to namestimo i tu je bilo kompletno sve. Tu nam trenutno spava kuma, jer ona boravi kod nas. Tu su njene stvari, mali je naravno haos, ali dobro. Znači, sve je novo, Milorka mi ispunio sam laku želju koju je živjela naše kuće. Gde si baš to? Ajde. Evo, ja držim, popiš. Odlično. Da, je dobro? Da. Skidao sam tu ceramidu, skidao sam krov gore, onda se menio krov. Stavio sam nov crep, unutra sam, šta ja znam, gore isto tavan izolovan, malo nekom izolacijom. Tako da, sa u njoj može da se živi u toj kući. E, tako je, tu je, kam tu mi i zimi i leti, može da se živi, tjekam. Tako da smo mi tu većina stalno i boravili. Ovo je, znači, sada vreme. E, sad kako smo radili kuću, prešli smo tamo, u kuću sada. Ali opet ovde ulazimo, dolazimo, znači, održavamo ovo. Tako to.